Radni dan plesača u Berlinskom državnom baletu počinje u 10:30 pre podne. Ovde igraju ljudi iz 27 nacija, a među njima je i Poljak Vjeslav Dudek. Roditelji su ga poslali u internat posvećen baletu kada je imao 7 godina. Tada sam prvi put ušao u baletsku salu, sličnu ovoj ovde, sa velikim ogledalima i šipkama. Bio sam potpuno zbunjen, nisam ni znao šta radim, ali dobro sam položio sve ispite i uskoro sam se zarazio baletom. Njegovo zanimanje je veoma zahtevno. Svakodnevne probe ga fizički iscrpljuju do krajnjih granica. Baletani koji dospevaju na sam vrh su retki, a konkurencija je žestoka. Ipak, Dudek je solo plesač u berlinskom ansamblu i to još od 2004. Došao sam u Nemačku zato što je kultura baleta na vrlo visokom nivou, a takav je i repertoar, najbolji na planeti. Ovde plešemo na najzahtevnije koreografije na svetu. Njegova solo karijera počela je u Lodžu i Varšavi. 2000. je otišao u Stuttgart, gde se nalazi jedan od najčuvenijih baletskih ansambala na svetu. Stalne selidbe za njega nisu problem. Ne muči me nostalgija, niti mi preterano nedostaje Poljska, a ni kuća mojih roditelja. Na mene je najviše uticalo vreme koje sam proveo u internatu. Još kao dete morao sam sam da donosim odluke, ponekad su bile dobre, ponekad lošije. Morao sam da se borim od samog početka i navikao sam na to. Vjeslav Dudek osjeća se kao kod kuće gde god je njegova porodica, odnosno njegova supruga Shoko Nakamura i njegov sin Joel. Shoko je iz Japana i također se bavi baletom. Još kad su se upoznali, njoj se kod Dudeka dopala njegova porodična priroda. Dopalo mi se što ima veliku porodicu i što sve rade zajedno. Zajedno jedu ili razgovaraju, uvek misle na porodicu. Rođenje sina ih je prijatno iznenadilo. Za profesionalne plesače je donekle neobično da toliko vremena provode zajedno. Naš sin nas čini tako srećnim. Kada dođemo kući i provodimo vreme sa njim, zaboravimo na posao, sve ostavimo iza sebe. Svejedno je da li smo imali dobar ili loš dan. Veoma smo srećni, to je nešto nezamenjivo. Uveče se vraća u državni balet. Vjeslav Dudek pleše u ulozi Tibalta, nezgodnog Julijinog rođaka u Romeu i Juliji. Tibalt je brutalan, pa će zbog toga biti jače našminkan nego Romeo. Vjeslav je prirodno nežan, mek i zbog toga je za šminku potrebno puno truda. To je divno, mogu da postanem sasvim drugi čovek. Kod plesa najviše voli što svaki dan menja uloge, ali Vjeslav zna i da njegova profesija ima rok trajanja. On ima 35 godina, a to znači da je jedan od najstarijih u ansamblu. Naravno, razmišljam o tome. Koliko ću još moći da izdržim? Boli me ovde ili onde. Treba mi i plan za život posle baleta. Nekad mi pada na pamet da bi baš danas mogao da imam svoj poslednji nastup. Baš zbog toga Vjeslav uživa u svakom izlasku na pozornicu. A šta će biti posle? Koreograf ili učitelj plesa, jer on po svaku cenu želi da ostane veran baletu.